U ekonomskoj školi je održana jednodnevna obuka uparivanja hrane i vina za 14 polaznika. Mislim da i ovaj naš mali grad zaslužuje jednu ovakvu edukaciju, pogotovo u nas ugostitelja. Svakako to je za naše korisnike i za naše klijente, bit će sigurno korisno. Tako da, kao i svaka edukacija, rekao sam, a pogotovo što je ovaj deo, mogu da kažem, praktičan, nije samo suvoparna teorija, nego možemo i mi na licu mesta se uverimo i ukus i u različitost ukusa i mirisa vina, uz normalno objašnjenje profesorke koja je stvarno svojim radom, odnosno predavanjem nama, približila neka nova saznanja o vinu. Profesor ekonomske škole Dragan Đorđević kaže da je ovakvo predavanje organizovano sa ciljem sticanja novih znanja po pitanju uparivanja hrane i pića, jer često pogrešan predlog konobara ili izbor vina može pokvariti ukus najboljeg jela i obrnuto. Prvenstveno je ovo zamišljeno da to bude obuka za nezaposlene lice. Međutim, da bi neko razumeo ovu obuku i da bi priča bila kompletna, mi smo pozvali i one ljude koji se već bave tim poslom da bi zaokružili, da bi imali jednu celinu. Ekonomska škola ima savjetodavni karakter pri okružnoj komori što se tiče ugostiteljstva i turizma. Evo, došli smo na ideju da našu gastro ponudu ponudimo, upotpunimo tako što ćemo i naučiti naše ugostitelje da prodamo vino, da uparimo vino. Veoma često se dešava da izađemo nekad iz restorana i kažemo da hrana nije bila dobra, da vino nije bilo dobro. Šta smo mi u stvari uradili? Mi smo u stvari pogrešili prilikom uparivanja hrane i vina. Tako da nekad vino može da pokvari i najbolji ukus hrane i obrnuto. Osmočasovno predavanje podrazumevalo je upoznavanje sa senzornom ocenom vina, stilovima vina i uparivanjem hrane i vina. Predavanje je osmišljeno pre svega da ima taj teorijski, ali i praktični aspekt, što vam pokazuje ovdje broj čaša po stolovima, jer svakako neke stvari možemo da usvojimo kroz teoriju, ali dok mi nešto ne probamo, možemo da govorimo o različitim ukusima, to ima svoju težinu tek onda kada probamo, a pogotovo kada probamo uporedo različita vina i vidimo zapravo na licu mesta da tu postoji neka značajna razlika. Ovdje smo teorijom da pokažemo koja je razlika u tom stilu vina, koje je pre svega za ugostitelje veoma važno. Mislim da je vinska kultura kod gostiju otišla na mnogo većem nivou nego što je bila ranije i da ugostitelji treba da se edukuju kako ne bi došli u situaciju da gost više zna od onog kojim nudi vino. Jer kao i svaka trgovina i ugostiteljstvo je neka vrsta trgovine, ako biste željeli nešto nekom da prodate, morate da znate, da poznate svoj proizvod. Organizatori obuke su lokalna samouprava i ugovorna okružna privredna komora Pirot.